Evo i u nastavku smo srebrni, kao što možete da vidite u našem studiju, tu je jedan pehar, a ja sam jutros najavila i znate već o čemu se radi, čitali ste i na našem portalu i pratili u okviru našeg informativnog programa. Ekipa ekonomsko-trgovinske škole na državnom prvenstvu u malom fudbalu osvojila je drugo mesto i to je zaista veliki rezultat ako znamo koliko ekipa ukupno učestvuje u takmičenjima kada govorimo o školskom sportu. Mi smo sve to pratili i bili ste u prilici i da vidite kako to od početka izgleda. Evo, došli su do državnog prvenstva i postali drugi. To je zaista veliki uspeh i za njih i za naš grad. Čestitam vam ovako kolektivno na početku. Profesor Dejan Cvetković je sa nama u studiju. Vi ste sa njima radili. Pa evo, uvedite nas malo u samu priču kako je to takmičenje izgledalo i uopšte kako ste došli do tog takmičenja. Svake godine se organizuju, prvo da vam se zahvalim na pozivu. Hvala što ste došli. Svake godine se organizuju republička takmičenja. Ove godine je pripalo gradu Pirotu. Pirot je organizovao takmičenje 9. i 10. ovog meseca. Učestvovale su 8 ekipe, izuzetno jake iz cele Srbije. Bilo je iz Vojvodine 2 i jedna ekipa sa Kosova i Metohije. Učenici naše škole, to jest ekonomsko-trgovinske škole, su ostvarili izuzetan rezultat. Znači, osvojili su drugo mesto, znači, postali smo vice šampioni Srbije na državnom prvenstvu u Pirotu. Pored te konkurencije, znači, ovi srebrni momci i ovo srebro sija kao zlato, mogu to da vam kažem, pošto je bila žestoka konkurencija. Ja se ponovo zahvaljujem momcima na postignutim rezultatima i na ovom velikom uspehu. Nije to samo uspeh samo za našu školu, ekonomsko-trgovinsku školu, ovo je uspeh i za sam grad, jer mi smo predstavljali grad, a grad smo predstavljali na jedan kulturan i dostojanstven način, znači predstavili smo grad na jedan fin kulturan način i mogu reći da su momci zaslužili svojim radom, znači svojim radom su zaslužili ovo i dovde su došli. Ja im želim, pošto su oni četvrta godina, završavaju sada školovanje, želim mnogo uspeha u daljem školovanju, da upišu željene fakultete, da budu sportisti i dalje i da budu dobri ljudi kao što jesu. Hvala vam, momci. Finalni, pretpostavljam da oni moraju da se zahvale vama, s obzirom da ste vi zaslužni ne donekle, vi ste ih trenirali. Finalni meč sa... Finalni meč je bio, bile su dve grupe, bile 8 ekipa. Bile su dve grupe, grupa A i grupa B. Mi smo bili grupa B, izašli smo prvi sa dve pobede koje smo imali. Prvi smo bili u grupi i onda smo se ukrstili sa ekipom iz Indije. Indija je na prvom mestu, mi smo drugo mesto i Gornji Milanovac je ostvario treće mesto. Konkurencija, ponovo mora da kažem, da je bilo izuzetno jaka. Su to sve fudbaleri iz cele Srbije, aktivni fudbaleri, deca koja stvarno treniraju i stvarno je veliki uspeh, iskreno da vam kažem, ne samo za školu, već i za grad. Stvarno da li ekonomska škola pamti ovakve uspehe? Pa nije bilo. Imao sam 2013. godine, isto na republičkom takmičenju kad sam vodio đake, bilo je organizovano u Vranju. Treće mesto smo uzeli. Znači, sada se sve, lestvica se podiže. Evo, sad smo osvojili drugo mesto, uzeli srebrnu medalju. Nadamo se prvom naredne godine. Pa, nadamo se. Onda da krenemo sa te strane. Nemanja Zafirović, je li tako? Tako je. Kako je bilo u tom finalnom meču sa Indijom? Kakav je bio protivnik? Kakva je bila utakmica sama? Opiši nam malo. Pa, utakmica je počela sasvim solidno i lepo. Imali smo bolju igru od njih, ali ne znam, nešto nije nas htela sreća i primili smo u početku prvo nekoliko golova, posle smo stigli na rezultati, tu smo onda pali, pala nam je koncentracija, tu je bila velika želja bila prisutna tu, ali pala nam je koncentracija, imali smo nekoliko utakmica, tu je bilo, da, umorni smo bili, mogli smo da ih dobijemo, ali eto, nije sreća bila na našoj strani i onda ali njima ovo je se posrećilo. Odličan uspeh, zaista. Da, ovo je uspeh veliki. Lazare, kakvi su tvoji utisci? Da li je zaista to uzbuđenje, možda i sama ta misao da ćete možda biti prvi nekako i otežala? Pa ja mislim da jest. To nam je možda i otežalo malo put do prvog mesta, ali smo mi prezadovoljni i ovim. Ovo je najveći uspeh za ekonomsku školu. Kakva je bila ova utakmica?
Pa, moje mišljenje smo mi bili bolji. Mm-hmm. Ali nas i sreća nije htjela i malo i umor od ove utakmice iz grupe i tako. Dok ste došli do državnog prvenstva, pretpostavljam da je bilo mnogo Pa bilo je teško. Borbi. Prvo smo prošli školsko takmičenje, zatim okružno, međuokružno i tek republičko, znači nije samo republičko. Bilo je baš teško. Da. Ivan Dimitrijević, Ivane, koliko ste se pripremali ili su sve ove utakmice koje su prethodile na neki način bile priprema za ovu državu? Kako da vam kažem, ova ekipa četvrte godine, mi se već znamo već 4 godine, nikad nismo imali sreću da dogoramo baš odavde. Ekipa se spremila negde, mislim, znam i tačan datum, 14. decembra smo počeli sa pripremama, zatim je usledilo je i školsko takmičenje, bili smo tu prvi, bila je ta dobra konkurencija, prošli smo okružno takmičenje, prošli međuokružno, isto u Pirotu, nakon toga sledilo republičko takmičenje, koje je bilo na stvarnom zavidnom nivou, bili su odlične ekipe, u grupi smo bili sa Gornjim Milanovcom, gde su momci se bave profesionalno malim fudbalom, gde sam čuo da su nekoliko, da je nekoliko momaka i da su reprezentativci omladinske škole fudbala, tako da u finalu smo imali puno želje, čak mogu da kažem i u fudbalskim procenama da smo imali posed lopte možda 90% prema 10. Bili smo ubedljivi, na početku smo pogodili i nekoliko prečke i stative i šta ja znam, i jednostavno nije za finale vam da treba da vas, da nije samo mi smo da nemamo znanje, da nismo bili hrabri, da nismo imali želju, ne bi došli do finala. Jednostavno trebaju da vam se stope sve kockice, da vam i sreće na jednoj strani. No, promašili smo 100% šanse i to je moralo da se kazni, kako da kažem, ostaje taj žal za zlatom, ali ovo je srebro zaista osija kao zlato. Odlično, naravno. Koliko dugo ti treniraš? Ja sam jedini član ekipe koji se ne bavi fudbalom aktivno. Ja sam i kapitan ove ekipe, oni su svi momci koji se bave fudbalom profesionalno, ja se ne bavim fudbalom profesionalno, ja sam tako reći amater. Ali dobro, odlično ali si dobar, pokazao. Ali dobar, uspešan. I Luka Arsenović, ali tako Luka, podeli ti svoje utiske sa nama. Eto, čuli smo da ste bili, da tako kažem, nadmoćniji u skoro cijeloj utakmici, ali eto, mnogi faktori su tu neophodni, ali pretpostavljam, osim same utakmice, da vam je prijalo to druženje, upoznavanje sa drugim ekipama. Kako je bilo? Jeste, bilo je super. Bili smo smešteni u hotelu koji je bio onako solidan. Družili smo se sa drugarima iz Gornjeg Milanovca, sa njima smo se najviše družili. Nekako smo se uklopili. Pretpostavljam da su vam korisna ovakva druženja i da razmenite možda neke iskustva. Da vidite kako igraju. Ostali smo u kontaktu sa nekim drugarima. Koliko ti dugo treniraš? Ja treniram fudbal od svoje 7. godine. Uh-huh. I naravno uspešno. Tako. Da. Da li planiraš da nastaviš, vi ste svi maturanti, sada ćete krenuti na fakultet, malo više obaveza i sve ostalo, da li ćeš nastaviti da se baviš sportom? Da, planiram da upišem fakultet i uporedo da se bavim i sportom. A na kom si ti, evo sad malo da vas pitam i to, na kom si ti smeru u ekonomskoj školi? Turistički tehničar. Turistički tehničar, dobro. Šta planiraš da upišeš? DIF. DIF, pa dobro, očekivano. Da li su svi budući DIF-ovci ili ne? Pa, da. Ja i Nemanja da je luk. Vidjet ću ja najverovatniji ili elektronski ili ETF, odnosno elektrotehnički fakultet. Na kom si smeru sada? Na ekonomski tehničar. Uh-huh. Ti? Ja sam poslovni administrator. Ja sam bila na tom smeru. Ne znam kako to sada izgleda, ali tad je bilo ogledno. Ja sam turistički tehničar. Dobro, lepo. Želim vam puno uspjeha i nadalje. Voljela bih da čujem i od vas dvojice koliko trenirate fudbal, koliko igrate, kakva su vaša dosadašnja iskustva, možda neke nagrade, ne znam koliko dugo se bavite. Pa ja već 11 godina treniram fudbal. Baš aktivno. Pa dosta sam osvajao medalja u Minimaxi ligi. Posle već nismo imali toliko tako, samo utakmice ove RIS lige i tako. Uh-huh. Ja sam isto kao i moj drugi on amater u ovom sportu i počeo sam pre 3-4 godine onako da se bavim fudbalom. Nisu to treninzi, ali je to samo amaterski. A dok od mog 6. 5. razreda treniram rukomet. Uh-huh. I ja sam rukometaš inače, a fudbalom je to
kao rekreativni sport. Lepo. Važno je da se mladi ljudi bave sportom, znači, nove ili one način. Da, da, mlađe generacije da uzmu zlatnu medalju, to je žara za ekonomsku školu, imamo brozu. Žao sad što ste maturanti, što ne možete i sledeće godine. Pa, kako vam kažem, jeste žao i nije žao. Mi već 4 godine, ova ekipa koja sedi ovde, pokušavamo da dođemo do republičkog takmičenja, ali opet nam se nikad nisu sklopile kockice da bi nešto postigli, tako da i ovom, ponosni smo i ovom medaljom i ovim peharom i da nastave vašim stopama ovi mlađi. Ponosan sam i na ove momke, na profesora naravno, koji je imao odličan odnos sa nama, koji je bio tu uz nas, koji nas je bodrio, koji je verovao u nas i hvala mu na tome i I naravno, što kažeš, buduće generacije da se ugledaju na vas i da osvetlaju obraz i da opravdaju ono što ste vi stekli. Sada mogu samo da budu bolji. Ima tu par momaka koji su sada bili na republičkom takmičenju sa nama i prošli su sve to što smo i mi prošli, tako da na njima ostaje da osvoje to zlato. Mislim, nadam se da će da opravdaju očekivanja naše. Svaka čast, vi ste svakako opravdali očekivanja svih i čak više od toga, čini mi se. Trening je naravno najvažniji, profesor, je li tako, redovan? Da, redovne treninge, imali smo sekcije. Pa bih ja hteo da iskoristim ovu priliku isto da malo promovišemo i školu, pošto sada su dani upisa. Pa bih hteo da pozdravim sve maturante, male maturante, znači osnovne škole koje završavaju osnovnu školu, da upišu ekonomsko-trgovinsku školu, jer imamo jako mlad, podmlađen kadar, stručan kadar profesorski, onda imamo jako lepe učionice i kabinete jako sređene i sportsku fizkulturnu salu koju imamo jako lepu, gde su zastupljene mnoge sekcije sa kojima rade profesori koji su stručni i kvalitetni, pa zato pozivam sve zainteresovane učenike 8. razreda sada koji završavaju da upišu ekonomsku školu i to je to. Svako sa svojim afinitetima negde će se prepoznati, ima dosta smerova, sada ima lepih smerova, mislim da neće da se prevara ako upišu, bit će zadovoljni. Da, imate i ove diplome pored pehara, ali tako? Da, pored pehara. I medalje koje nosite, da. Koje, kako kažete, sijeju kao zlato. Hvala vam. Verujete da sijeju kao zlato. Da, meni tako izgleda. Da li to zbog ugla sadile? Tek sad shvatamo kako smo uspeh napravili. Na početku nismo bili svesni toga, ali... A, da li ste očekivali? Dosta se nadam. Mi smo, kad smo pravili ovu ekipu, cilj je bio da prođemo prvo školsko ovde u Vranju. Pa smo onda išli korak po korak i... uspeli smo da dođemo do toga. Najveći pritisak je možda bio. Cilj je bio, kad smo prošli školsko takmičenje, da dođemo na republičko. I da dođete dotle. Da dođemo. Da se okitimo medaljom, bilo koja, da li to zlatna, srebrna ili bronzana. I već kad smo došli tamo, profesor je rekao, medalja je medalja. Bilo koju da osvojimo. Da. Nema glava dole. Veliki uspeh i doći do republičkog. Naravno. Velika je konkurencija. Velika je konkurencija u Srbiji, po mojim nekim proračunom, sa znanjem ima oko 570 škola, možda i više srednjih. Znači, proći sve te faze, doći do republičkog takmičenja i biti u 8 najboljih... Nije malo stvar. I biti drugi na kraju krajeva i to je još ovaj... Stvarno, ja se zahvaljam ovoj deci i želim im sve najbolje. I ja želim svima vama sve najbolje. Hvala. Momcima pre svega da nastave da se bave sportom i ovim profesionalcima i amaterima i tako dalje, jer najbitnije je to šta god da upišu. Hvala vam puno i želim vam puno uspeha i u budući. Hvala i vama. Hvala vam na pozivu.